Ne mogu da verujem da narod koji je preživao sankcije, bombardovanje. Što po šlagu? Da će se uplašiti najsmesnijeg virusa u istoriji čovečanstva koji na Facebooku postoji. Nemojte vi meni govoriti da se smirim, ja sam vrlo smiren i vrlo relaksiran. Jađi pričko! Da te vidi nasilje, kurvara da mi jebe ti majke! I vi ste na spisku! I vi ste na spisku, samo da vam objasnim. Zastava, ko je nezavisna država? Zastava. Uđe u kupatilo, trezan izađe pijan. Koja japanska umetnica je bila supruga čuvenog muzičara Johna Lennona? Da vidimo ko je brži. Brži je Miloš. Ovo ono. Šta je ovo rekla sam? Loretne. Stvarno nije to u redu. Bitno da je nekad bilo lepo.